Igra. No. Igra. Zauzeta sam. Idi odavde. Ko si ti? Ja sam Mija. Šta radiš ovde? Želim igračke. Beži, dosadno mi je. Dosadno. Aha. Ne, to je lutka. Znam šta ću da radim. Igraj se. Okej, dobro. Ne, ostario sam. Bole me noge. Okej. Šta je to? O, shvatam. Da, zanimljivo. To nije igračka. Imam igračku za tebe. Ti si pomogla meni, pomoći ću i ja tebi. Hvala ti. Wow! Želim lutku. Trebaju mi nove igračke. Beži, igram se. Želim da jedem. Hej ti, dođi ovamo. Šta? Gladan sam. Okej. Aha. Ups. Lizalica. Wow, volim slatkiše. Daj mi lutku. O, u redu. Hvala. Gde mi je iPod? I gde su mi slatkiši? Mija. Gde mi je iPod? I odakle sve ove igračke dolaze? Iz bazena. Iz bazena? Da li ideš tamo sama? Ne možeš to. Moram da proverim ko ti daje te poklone. Okej. Ti daješ sve ove poklone. Ko si ti? Došla sam po poklon. Daj i meni poklon. Šta? Poklon? Zbog tvog poklona me bole zubi i oči. Šta? Ne možeš da se igraš toliko puno. I nije dobro za tebe da jedeš toliko slatkiša. Četkica i pasta za zube. Sada moraš da pereš svoje zube svaki dan. U redu, ali također me i oči bole. Igraš se previše, pa te oči bole. I moraš da nosiš naočare da bi video bolje. Da, baš tako. Hvala na pomoći. Hvala ti. Mija. Imam poklone.